Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam pravim jednu sjajnu salatu sa pasuljem i povrćem. Za početak nam treba 150 grama obarene boranije. Zatim 150 do 200 grama takođe obarenog pasulja. Naravno, nama je sada mnogo lakše, ali možemo da kupimo pasulj u konzervi. Ja obično to i radim, ali ako imate vremena, možete da skuvate bilo koji pasulj. Zatim stavljamo crveni luk. Ili neki bi rekli ljubičasti. Treba vam jedna cela glavica. Njega ćemo da iseckamo na listiće. Zatim dodajem 2 čena belog luka. Takođe ću sitno da ga iseckam. Njega se trudite da iseckate što sitnije. Ova salata može da se posluži i kao obrok salata zato što je prilično kalorična. Dodaću zatim jednu celu svežu papriku. Ne mora da bude crvena paprika, koju god nađete, bitno je samo da je sveža. Papriku ćemo da iseckamo na kockice. Ne morate baš preterano sitne. Dodajemo zatim svež paradajz. Stavit ćemo 2 cela paradajza. Paradajz ćemo takođe da isečemo na kockice. Paradajz stavljamo u salatu. Dodat ćemo sada sok od pola limuna. Dodajemo soli. Dodajemo malo bibera. Važno je da dodate biber. On je odličan uz pasulj. I dodajemo malo ulja. Lepo izmešamo salatu. Dobijete jednu pravu, bogatu salatu sa puno proteina. Ako nemate više ideje šta da poslužite kao prilog i uz neko meso, evo ova salata je idealna. Pa da probam, da vidim šta sam ja to uradila. Možda treba da dodam još malo soli, ali sad ćemo da proverimo. Savršena!